moram da prokomentarišem to što ljudi komentarišu ovde da kao sad kao Luna, kao nema više glasače, vamo tamo, to apsolutno nije bitno. Meni je drago da, da su se moji slobini, ovaj, neću kažem fanom, ljudi koji nas vole udružili, da više nema Luna i kodvor, ne slobano go Luna i Slova, i sada se sve samo svodi na jednog. Tako da bih ja voljela u finalu, ako bi došli do finala, a znam da on sigurno hoće, ja bih voljela da eto svi naši ovi ljudi koji glasaju za nas dvoje, glasaju za Slobu. Meni bravo, stvarno, da ćemo ja i moje. Ovaj, i onda se pojede si... Tako da, kad se mene tiče, stvarno meni ne treba ovaj, ništa ovaj, toga, ja imam njega, meni, njemu je više potrebnije. Moje glasače da glasaju za Slobu. Tako da samo bih to, eto, hoću još jednom da kažem, je bilo stvarno prelepo i ako mogu da nam učine, ovaj, znam da možda ne mogu zbog Jelene i Maci i Saške, jer su one kažene, ako ikako mogu da nam puste bar malo da vidimo kako su neki nastupi.